Hello, zdravo svima, ja sam Nadja, tamo iza mene je mama i dobrodošli u moj mami novi video. Po meni možete vidjeti da sam danas bila, da sam malo kupam i sunčam, da dušim na bazenu, wow, kako su mi lepe lokne. Malo pre sam se okupala, kosa mi se i dalje suši i sada je već vreme za make-up. A za šta make-up? Zato što mama i ja idemo na Pinterest date. Znate one dejtove kada vidite dvoje ljudi, obično to budu muško i žensko, ne vezam, mi će djeti s mamom, i mama će sa mnom, na plaži, ćebence, dve čaše na nogu, vince, neko grožđe, nemamo grožđe, ponesemo kikiriki. Kako sad i gleda zalazak sunca, koje je već zašlo, jel da? Zašlo sunce već, mama? Jeste skoro. Nema veze, ajde da požurimo, idemo brzo da se našminkamo, sredimo, lepo obučemo, da možemo da se lepo slikamo. Ne, i da idemo na date. Noćno izgleda. E? Noćno vino. Pa jer će da se smrkne. Noćno vino? Da. Šta pre noćno vino? Pa će da padne mrak, mislim, dok mi stigne. Pa nema veze, i ako padne mrak, mi ćemo... Ja to ti kažem, noćno. Noću, na plaži da pijemo vino. Tako da idemo da spremimo, bye. Ja sam se našminkala i obukla, mama se dalje šminka i ovo je moja nova torbica. U kojoj ćemo sad da se spakujemo sve što treba za plažu. Znači, čekaj da izvadim ovo što ima, što je za, stvarno za plažu preko dana. I sad, možemo da krenemo, šta krećemo da pakujemo? Čekaj da stavim ovo belo nizu. Treba nam jedno ćebe, dve čaše vina. Ovo, ono je maletko. Njega ćemo. Ovo je šupi. Da, što im gleda? Lepo. Njega ćemo, onda treba nam dve čaše. Inače, this is my outfit. Zanimarite. Ljudi misle da su ovo trbušnjaci, ovo je salca. Trbušnjaci, tako. Baš liči. Da. Koje ćemo dve čaše za vino? Ovo je najmanje. Pete je najmanje. Jedno sam poslao Anđeli, pošto mi treba isto da snima nešto. Stvarno? Da. Ove dve ćemo, da uzmem samo što ćemo njih da uvijem u ćebe. Ne. U papir. Papir. Vraćam se, da spakujem torbicu, idem. Ovo je inače vino koje sam stavila da se hladi, koje je najbolje vino mog života. Minuti. Bilo bi bolje da je bijelo, ali nemam više bijelo, tako da roze. Izašli smo, ju što izgleda plavo, zato što je već zašlo sunce otprilike, ovako izgleda madar. Wow, pogledajte moju torbu, molim vas, sve je stalo i ćebe i flaša i sve živo. I this is my outfit. Ajde da se snima. Ajde snim. A ne vidim, ajde. Spusti malo. Iskrenila si kameru totalno, mama, snimaš tamo. Woo! Idemo, ja vozim, bye. Gasi se. Peoples, samo da se javimo iz auta. Peoples? Samo da se javimo iz auta. I da vam ja saopštim da ću uskoro da polažem za dozvolu i da krenem da vozim... Samostalno? Ne, da se kaže legalno, da, samostalno. Jer sad vozim legalno, zato što imam pravo da vozim s mamom. Ali, da vozim sama. Da. Inače, za sve ljude koji me prate na TikToku, pošto sam bila objavila jedan video i kojima nije bilo jasno kako ja vozim i još nemam dozvolu, to je ovde moguće. Tako da, jest. Javljamo se kad nađemo plažu na koju želimo sedemo. Bye! Koja je kamera sad? Bye! Parkirala se upravo. Kako bih volela da možete da osetite mirise putem ove kamere, jer more toliko miriše. Tako nekako isparava. I tačno se i vidi kako isparava, onako jer je nekako sumoglica nekako. Slano. Znači kako lep miris. Znate ono kad prvo večer na odmora, jel da? Da, da. Kad odeš na more. Izađeš kao se šetaš posle plaži i uzuzi. Kakav miris. Da. Idemo sad do prve plaže koju sretnemo. I na koje naiđemo i tu ćemo i da sedemo. A vidite kako je lepo, čekaj, moram snimam. Ovde je inače port. Wow. Cute. Šta ti fali? Fali mi džepovi. A baš si lepa. Baš bi mi bilo ona, to. A videli bi se.
Stigali smo do prve plaže, kao što se da videti po pesku. Ljudi se i dalje kupaju, evo izlaze iz vode, idu kući. A vidite onaj brodić? Pre-cute! Mama, više nema štikle. Ovamo, ovamo, gde si pošla? Ovde ćemo. Vidiš tu kako nema nikog. Na stvoreno mesto za nas. Vidi kako je lepo. E, mama, ovde ćeš ipak da me slikaš, ne? One slike se više ne važe. E, a sad? Jeste li spremni? Šta sve možda stane u nađenu tolu? Ono, parodija, what's in my bag? Da vidimo. Taro, ćebe! Kako ću ja sada da postavim? Duplo. Neć duplo, što? A. Nije dovoljno veliki na duplo. Mora da možemo da legnemo. Pa ko da legne tu, a ko da sedne? Pa ti i ja ćemo da legnemo. Ne brini. Zini. Predivne stvari. Sad vadim ove. Čuti da niko ne vidi da smo. Ovako. Još jedna. I to je sad veoma lep Instagram story. Ček da okrenemo i ovo na lice. I da se vidi moja lepa nova torbica. Wow. Nismo padle kikiriki. Pa bre Nađa. Pa bre mama. Pa trebala si ti nešto misli. Daj mi sad moj telefon da slikamo i da sednemo. Ona trči. Spašće ti nešto iz torbe i pašćeš. Ja volim. Dođite, zauzmite svoje mesto. Da se vrtim. Dobro večer, izvedemo me čerka na dejt. Wow. Pokušavamo da namestimo da nam mamine papuče budu stalak. I ajde da otvorimo ovo najlepše vino ikada. Sam jedina osoba koja nikad ne skidam prvo ovo, ja samo izvučem džep s tim. Pa da. Ne mora da se skida, što bi se mučila troduplo. Ja, baš nam je ful, jel da da, ja sam ovo htela svakom, znači i Anđeli, i Mariji, i Marku, i mami, svima sam pričala da hoću ovako nekad, samo da odim da sedim na plaži da pijem vino, i nikom nije verovao, mama je lepa. Breva, prelepo, baš je lepo. Uđi u kadar da ne misle da te teram, da vide da se smeješ. Prelepo je! Mesečina sam što je pola meseca, ali tačno pola meseca. Baš. Vidi kako je pola. Izvoli, mama. Nije puna, ali nema. Drži obe i uđi u kadar. Baš ovo je naš mother-daughter trenutak. Jel da? Jel da? Da. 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 Živjeli. Mogla sam da snimam Reels ili TikTok. Kako je ovo? Neću se više. Zabodi u pesak tu flašu. Nije dovoljno duboka rupa, ostoji. Živjeli! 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 Kako je lepo. Ajde, upropasti sad svojom reakcijom, šta si rekla? Divno je vino. Ne voli vino, žena! Ajde, popi malo vina da ti vidimo facu. Neću. Ajde, ajde. E, tako osvetli me. Mrak je pao totalno. Mi i dalje ovdje pijemo vince. U, baš je lepo. Ja to imam sačuvano. Baš mi tako. Se sviđa. Mama mi upravo pokazala, evo pogledajte, nešto na Instagram. Pošto sedimo ovdje, znaš, malo pričamo, malo čačkamo telefone, malo gledamo more. Mnogo je sladak ovaj brod. Bravo. Baš je tesno. Da mogli uživo da vidite. Pa vidi na kameri je isto lepo, vidi. Pa približite. Jesam. I tako, uživamo u, kao pogledu, a ništa i ne gledamo, gledamo telefon. Mama, molim. Ide, konektuj se ovdje da pričamo. Oh, kako je divan pogled, mesečina, ali stvarno vidi pola meseca. Prvo. A ne mogu to da im snimim, ne mogu da im snimim. Ne možda im pričati, ne vidi se nešto. Ne, izgleda kao krug, kao neko svetlo, a vidite onu zvezdu, molim da ste vidite ja. I još nije totalno pao mrak, dalje je tamo kao malo svetlo. Ovdje je tamo baš. No, to nije nelupeno. A vidi na kameri. A to je od ovog svetla se od... Oči. Čije se bile pirgavo. Slušamo muzikicu. Uzvrtaj se tu u glavi. Ovako.
Oh, nije još taj deo. Badaj okreni taj rimki tiše pevaj. Zato što se toga dereš. Drveni konjici, možeš polako ovako. Dužno stoje dođi. Pojavi. Ajde. Mama odjednom krenula da voli vino. Posle pune flaše. Posle cijele flaše. Znači, ovo je poslednja moja čaša i mamina pola. Živeli. Pa da bi pesak svuda. Kaže, mama, sad i nije loše. Majke, sad bolje ide. Pa kažem ti, tako sam i ja zavolila vino. Slušamo muzikicu. Na početku mi je bilo be. A sad mi više nije. Ne, živeli opet. Ne, ide živeli. Izvini, pesak. Izvini, nisam ja za narod. Reka boba, ona nije za narod, od sad sedimo u kući, bio, mi smo se bukvalno upišali od sveh, ali bukvalno. Pa idemo sad, čekaj. Smejemo se kao lude. Smejemo se kao blesave, zato što smo popili čitavu flašu vina. I nemojte da vozite i da pijete, mama nije pila toliko, ja sam više pila. Ona je. Ja sam pila. Ona se smeje. Mama se samo... Ja se smejem zbog tebe. Stvarno mama si se samo smeje. Ne, izvijem se. Sad idemo u kući i probavali smo sam da smo... Ode nam kamera. Pa šta ću ja skrenula sam? Čekaj, zablutirao me pojasno. Uglavnom, kapirali smo da smo mnogo rano jele. Ne znam zašto. Koliko smo mi jele, bro? 7? Nismo toliko rano. Mislim, jeste 7 gram, malo rano. Pa ne sam. S obzirom da smo ostale ovoliko dugo gudne... Gudne... Sjeći ću. Gudne. S obzirom da smo ostale ovoliko dugo budne... Ovoliko dugo jebote, 11 sati! Kao da ima 5! A da, ovo je za francusku nogu. Ne, hoću da kažem, s obzirom da smo jeli u 9, u 7, šta? Jeri mogu. Jo! Mama, ta se da snimi. Htedoh reći, s obzirom da smo bile toliko dugo budne, mislim, nije... Mama! Trbušnjaci me bole, ljudi moji! Uglavnom idemo kući da jedemo, ćao! Stigli smo kući i večera je spremno. Ajde, spredimo večericu. Tako je, imamo, sad ću vam prezentujem. Čep sa serelijama. Mama, kako kaže, taki ziki. Taki ziki. Sa ciki. Imamo moje ove, kako se zove ovo na svetlu? Svekla. Sveklu. Paštetu. Paradajziće. Salamu i paradajziće i jednu čajnu. I hleb. Prijatno! Hvala!